Centar za ljudska prava i nacionalne manjine organizuje peti susret savremenog stvaralaštva nacionalnih manjina Srbije 2019. To je 15. sad u nedelju, je li tako? Od 13 do 19 časova, Zemun, Kej oslobođenja, letnja pozornica. Tim povodom ovoga jutra naši gosti, producent i koordinator, gospođa Nataša Gluhović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, molim vas. I direktor manifestacije, gospodin Hasan Dudić, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja sam čitala sa plakata koji će naši gledalci sada da vide. Šta nas očekuje u nedelju? Jedna zabava, narodno veselje. Pa nije narodno veselje, jednog finog kulturnog sadržaja. Tu dolaze mladi talenti. To je susreti savremenog stvaralaštva nacionalnih manjina. Tako da pozivam sve ljude dobre volje i nacionalne manjine, sve prijatelje. Na Keju. Na Keju, da. Od 13 pa do 19 časova biće vrlo divan program. Evo, mislim da kamera i pokazuje. I ja sam se potrudio da ispoštujem i pozvao sam. Biće mi veoma drago što će kulturno-umetničko društvo Dimitrije Tucović da dođe, preko 50 dece će doći da igra folklor. A to je dodava nagrada folklor. Šta će sve biti? Znači, bit će u nedelju od, piše od koliko? Od 13 do 19, je li tako? Biće kod Dimitrije Tucovića, znači, bit će program veseo, znači, pozivamo, što kaže Hasan, sve ljude da dođe dobre volje. Pa imam nameru da ja jedan blok. Nekoliko legendi romske navode. Biće Mića Trišić, koji će dobiti estradnu nagradu za životno delo koje je zaslužio, jedan od najboljih pevača. Pošalji ga iduće nedelje da dođe gost. Važi, daj mi majko drugi život što peva, jedan ekstra pevač. Recitacije, poezije, slikarstvo. Deca pevaju, deca crtaju. Svi će, kogod od nacionalnih manjina. I ko bude u šetnji, zadržat će se i ko. Naravno, a bit će predivan program, bit će posluženje za decu, za odrasle. Evo su peti susreti. Kako se do sada pokazalo manifestacija i koliko interesovanje? Pa da vam kažem, ja kao koordinator, znači, mogu da vam kažem uspešno, znači, zaista, čim radimo petu manifestaciju, znači, okej. I stvarno lepo nam ide. Mi pomažemo deci sa ulice da ih slanjamo. Imamo dva boksarska kluba, jedan je na Difu, jedan se sad otvara na Ledinama, tako da pomažemo ljudima. Ko dođe kod nas u centar, naša kancelarija je u Dragoslava Popovića broj 12, lokal broj 10. Tu ćete uvek naći mene i Hasana, ili Hasana i mene, sve jedno. Tako da pomažemo, tu smo gde smo. Dakle, vidimo se u nedelju od 13 do 19 časova. Jeste, samo da pozdravimo ljude koji su nam pomogli. Vrlo nam je bitno da spomenemo. To je bitno jako da kažem. Mogu samo da, ja samo se podsjetim, izvinjavam se, znači, to je Pi, izvođači Sokoja, TV Happy, Kurir, Telegraf, Blitz, restoran koji nam je sve ovo donirao, se nalazi gde je bivša Venecija nekada bila, to je Lotos, drža ga Kinezi, glavni menadžer Slobodan, koga pozdravljam, znači ovom prilikom. Čekaj, kineski restoran? Da, postoje tri meseca. Kineski restoran? Kineski restoran, oni su nam zaista pomogli i sve će nam oni to uraditi. Čevabženica Savčić, Mesara Mladenović. Ne može, nema. Da, pa to su ljudi koji su nam doprineli, jer nismo dobili od naših institucija, ali bit će valjda. Vidimo se da vam hvala i da ste mi živi zdravi. Hvala puno. Svako dobro.